Pozdrav drugari, evo u današnjoj lekciji ćemo da pokažemo kako možemo više informacija da izvučemo iz API-a i da ih prikažemo u našem domu, odnosno u našem web sajtu. Evo ja sam za ovu priliku izabrao ovaj API ovde koji generiše neke anime crtane likove. Stisnut ćemo ovde na Get Started i izabrat ćemo ovde na Random, Get Random Characters. Vidite, ovo je ta URL adresa i on nasumično generiše neke karaktere koji imaju, vidite, sliku, ime i tako dalje. Kliknut ćemo ovde, kopirat ćemo ovu URL adresu i odmah ćemo je ubaciti ovde. Koristit ćemo našu metodu fetch, zatim kažemo then, nazvat ćemo ovu adresu URL i prosto ćemo samo da ju u konzoli prikažemo, da vidimo da li imamo odgovor. Vidite, imamo odgovor, to je dobro. Možemo krenuti dalje. Sljedeći korak je da ovo pretvorimo u JSON format i nakon toga ćemo sve te informacije i da prikažemo u konzoli. Snimimo, da vidimo da li imamo te informacije. Evo vidite, imamo. Dakle, imamo slike, imamo ime, imamo nickname, URL adresu i tako dalje. Evo za ovu priliku sam ja smislio da prikažemo ime, da prikažemo URL adresu i da prikažemo sliku. Dakle, svaki put kada pokrenemo naš web sajt ili kada refreshujemo stranicu, treba da se generiše nova slika, novo ime i nova URL adresa. Pa, hajde to i da uradimo. Napravit ćemo ovde jedan div u kom treba to sve da se smesti. Nazvat ćemo ga info. I ovde u konzoli ćemo da napravimo da se sve to i prikaže. Ostavit ćemo da se u konzoli prikažu ove informacije. Za svaki slučaj, ako nešto pogrešimo, da ih vidimo ovde u konzoli, a ovde ćemo da pozovemo u dokumentu uzimi element pod ID-em ovaj info koji smo sada napravili i kažemo unutar njega mi ispiši sledeće, pa ćemo staviti ove obrnute znake navoda, zovu ih backquotes. Dakle, imate ih u levom gornjem uglu pored jedinice, pa ćemo da napravimo i jedan paragraf u kom treba da se smesti ta informacija i onda ćemo da kažemo u ovim vitičastim zagradima i pozivamo ovaj dolar šta želimo da se prikaže. Dakle, želimo prvo da prikažemo ime,
Pa ćemo pozvati ovako, pošto se nalazi u ovom pod direktorijumu, da kažemo data. Dakle, pozivamo prvo ovaj inf ovdje koji smo napravili parametar, pošto se sve one informacije nalaze u ovom infu. Pa zatim pozivamo data i evo vidite, ispod data se nalazi name. Stavit ćemo to, zatvaramo paragraf i idemo onda sljedeći. Opet ćemo jedan novi paragraf napraviti i u njemu ćemo da pozovemo, šta smo rekli, URL adresu. Dakle, opet pozivamo inf data URL. Dobro, hajde da snimimo da vidimo da li ćemo dobiti te informacije i ovdje. Evo vidite, za sada funkcioniše sve kako treba. Dobro, hajde sada i sliku da generišemo, pa ćemo da napravimo jedan img tag i u sort ćemo staviti opet u ovim vitičastim zagradama source. Dakle, idemo redom, opet idemo inf data, zatim imamo images, pa ćemo recimo ovaj jpg format da pozovemo i u njemu se nalazi ovaj image URL. Zatvorit ćemo odnosno treba prvo da zatvorimo ovu vitičastu zagradu, zatvorimo img tag, snimimo i da vidimo da li funkcioniše. Evo vidite, sasvim fino radi. Ovaj put nismo morali da ovu sliku konvertujemo u binarni tip podataka, zbog toga što nam je, kao što vidite ovdje, slika već data kao URL adresa. Eto, toliko za ovaj put, pa se vidimo u narednoj lekciji. Pozdrav!